Evo šta o mjerama kantonalne vlade misle građani Sarajeva. Pa mislim da bi trebalo pustiti ljude da rade. Ljudi moraju od nečega da žive. Ljudi moraju jednostavno od nečega da žive. Eventualno da država izađe u susret tim ljudima. Potpuno opravdano. Potpuno opravdano. Ne vidim razloga zašto ne. Osim naravno zabrane kretanja, jer se raditi mora, ali ovo što se radi po izletištima, to je van svake pameti. Nemoj me pitat, neću da budem nezgodan da kažem šta mislim.